našem studiju. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala na ovako lepom dočeku i svim tim lepim rečima koje ste uputili. Znate kako, mi smo spremali to za završnu svečanost. I ovo je jako zahtevno. Da, ali na svu sreću imamo toliko dece, oko 700, je li tako, u preškolskoj ustanovi Danica Jaramaz, da, što je zavidan broj. Da, naša ustanova broji, od toga ima aktivnostima. Drago mi je da moje koleginice prate, rade, da će ostati to na jednom temelje smo stvorili, a nadam se da će oni nadgradnju uraditi i bolje, jer uvek može bolje i lepše i više. Da, i vi to što je ljubav pre svega, je to da sva ta deca su zapravo naša budućnost, obzirom na okolnostima u kojima živimo, kao kako ste pa ja i rekli. Rekla, da, svak nekako u svom životu stvarno. Da, ta deca su zasigurno naš ponos. I eto, sve to što ste sad rekli, da pogledamo u ovom spotu. Naravno, naše kolege, sve moje kolege koje rade u ovoj kući na televiziji Dankos Plus su profesionalci. To su i dokazali ovim spotom, pa eto, da ne dužimo više, da pogledamo. Sa zadovoljstvom. I njima se... Svaka vam čast. Ovo izgleda fantastično. Pa znate kako, treperilo mi je i srce i duša. Jer jeste, kako ste se sada osjećali dok ste gledali ovo premijeru? Emocije su. Da je to neverovatno. Pa ceo svoj život posvetite profesiji. Eto, igrom slučaja, nemam svoju decu, ali evo sva ova deca. Pa ali temelji su bitni, iskustveno učenje. Ono što nosiš iz porodice, ja mogu delimično da nadgradim, da usmerim, da odradim. Ali ipak mora imati i nekih razumevanja, još ako čije tanane niti, znate kako to dobro prepoznaju. Kod njih nema prevare, nema laži. Oni su iskreni. Odgovor na moje pitanje, upravo sam i htjela da vas pitam za ovih 30 godina, eto, šta su vas deca naučila, ali eto, sve ste sami već ispričali. Divne aktivnosti, šta eto, pripremate za novu godinu, odnosno, da li ima neka određena tema koju pripremate? Pa, kod vas se to uvek menja, uvek je šarenoliko, imate mnoštvo ideja. Pa dobro, ideje su, mi ne manjkaju to. Tako sam rođena, maštovita sam uvek, imam taj... Prosto se rodi da uvek može novo, uvek lepše, drugačije. Malo iznenađenja nije na odmet. Da, ja se nadam da će i predškolska ustanova Danica Jaramaz, ja sam se direktorki javila da dolazi. Celom svetu šta naši mališani umiju zajedno sa svojom. Da, pa evo, ovo je trebao da bude jedan lep poklon gradu za njegov rođendan. Sad ću samo da vam odam i tu tajnu. Mi da ćemo imati prilike da radimo još ovakvih lepih dela. Hvala vama, tek sledi naša sveobuhvatnija saradnja, što svakako i do sada jeste, ali idemo jače, bolje, zajedno, je li tako, u nove radne pobede? Uvek. Mnogo vam hvala još jednom, svako dobro i vama i vašoj porodici i naravno našoj dečici u preškolskoj ustanovi. Ja bi ovom prilikom...